Ispred Pirotskog upravnog okruga bih htela da se zahvalim direktoru javnog preduzeća Stara planina, koji je pre dve nedelje bio gost kod nas i na inicijalnom sastanku je dogovoreno ovo što se danas dešava u našem gradu. Naravno, Stara planina je ogroman potencijal i izuzetna mi je čast da kao predstavnik okruga i opština koje predstavljam imamo čast da smo prvi u Srbiji otvorili ovu kancelariju u Pirotu, koja će nam otvoriti, nadam se, nova radna mesta za naše građane.